Eto, radujem se. Igramo ovu predstavu godinu dana. Odigrali smo preko 100 izvođenja u mnogo gradova i u Srbiji, i u Bosni, i u Hrvatskoj i nešto preko, što se kaže, u dijaspori. Ali evo, u Pirotu nismo bili. Pošto nam je obično da se vraćamo u gradove u koje odlazimo. Evo, recimo, idemo preko sutra u Kragujevac, u kome smo, ne znam, mislim, šesti, sedmi, osmi put, ne znam tačno koji je, pa u Niš idemo sutradan, kada, već, recimo, da je treći ili četvrti, nisam sigurna. Tako da, zašto ne bi bilo tako i sa Pirotom, pogotovo što imate, koliko sam shvatila, vrlo negovanu publiku. Videla sam repertoar pozorišnji, to je jako lepo i nekoliko premijera godišnje, to je puno i za Beogradsko pozorište, tako da stvarno svaka čast. Ja sam isto iz malog grada, ja sam iz Požarevca i znam koliko to gradu koji nije veliki, koji se ne ulivaju, svi nedostaje i fali, koliko je značajno, ono, kad je u Požarevcu, kad su Milivoji dani, to je stvarno onako dešavanje, mislim, ljudi su nekako sređeni, osjeća se atmosfera drugačija, i ljudi izdvajaju i vreme i novac, naravno, za kulturu, što je, mislim, u današnje vreme stvarno značajno, tako da, eto, ja sam imala nekako želju da se prvo bavim svojim poslom, zato sam i napravila ovu predstavu. To, znate, deluje tako vrlo glamurozno kad neko gleda iz fotelje, pa kao, joj, vi ste stalno, pa vi stalno snimate, pa vi stalno, pa uopšte to nije baš tako, znate, to se snimi, onda se reprizira besomučno puno. A onda kad se vratite u realnost, onda vidite da nije to baš tako. Znate, da su kolege moje, uostalom, vjerojatno i vaše, tako i u Beogradu, verujem da je tako i ovde, mala bara, puno krokodila, nema se dovoljno posla. I onda sam, eto, ja odlučila da samo uzmem stvari u svoje ruke, okupila ljude u čiji rad cenim i koje i privatno volim i poštujem, Nebojšu Romčevića, Branka Đurića Đuru, gospodina Ganeta Pecikuzu, producenta predstave, još puno saradnika, mojih takođe i prijatelja i poznanika, scenografa, kostimografa i slično. I napravili smo za jednu ovako malu produkciju, vrlo to onako fino, bogato, da svako radi svoj posao. I krenula sam da tu predstavu igram svude i ja taj posao stvarno doživljavam ozbiljno i pošteno, i tako smo se i odnosili prema ovoj predstavi. Zato mislim da nekako reakcija publike ne nedostaje. Ona se desi jer ljudi prepoznaju, znate, kad neko to pošteno uradi, možda neće svako izaći oduševljen sa predstave, to naravno zavisi od mnogo faktora, ne bi da laskam sebi, ali čini mi se da svi izađu sa idejom, to je jedan fin, pošten posao i tako i stvarno jeste. Tako da, eto, ja se nadam da će tako biti i večeras. Pa radi se o jednom problemu koji je tako, koji u poslednje vreme nekako postao vrlo aktuelan, a znamo da datira od vajkada, to je te nepristojne ponude koju kažu da uglavnom dobijaju žene. Ja iskreno verujem da ih dobijaju i muškarci. To je ono kad ne biste da nekoga odbijete, da ga ne uvredite, a s druge strane, ako prihvatite, da li onda ste vi pošteni, da li ste principijelni, da li ste moralni, a na kraju krajeva šta je moral i tako sve u krug. Dakle, tema je ozbiljna, i to se dešava jednoj mladoj ženi koja se radi u banci i želi da živi život kao i sve druge bankarke, kako gleda po Instagramu ili Facebookima. Onda kad odi dobije tu nepristojnu ponudu, da tako nazovemo, onda je u nebranom grožđu, naravno, i tako nesna nađena u čudu, pokušava da reši svoj problem, savjetuje se sa majkom, naravno sa bakom, svojom drugaricom, kumom, šeficom, mužem, psihologom, u današnje vreme svi ga imamo. Ima, naravno, svoju dobru i lošu stranu, odnosno savest, odnosno toga anđelka i đavolka koji se u nama bore, i oni pokušavaju da joj pomognu, odnosno dobronamernim savetima, uglavnom joj odmažu, kako to biva i u životu, jel, da donese tu odluku. Međutim, šta je Joka odlučila, morat ćete da dođete u pozorište da pogledate.